Okej. Sada smo otvoreni. Sladoled, sladoled. Dođite po svoj sladoled. Sladoled. Imamo jagodu, zelenu jabuku i grožđe. Tako ukusno. Sladoled, sladoled. Dođite po svoj sladoled. Sladoled! Da! Jej! Prodavnica sladoleda je otvorena, kolačiću. Idem po sladoled, odmah se vraćam. Sladoled! Sladoled! Zdravo, mogu li vam pomoći? Mogu li da dobijem sladoled, molim vas? Naravno! Koju ukus želite? Želite li jagodu, zelenu jabuku ili grožđe možda? Hoću čokoladu, ali neću mali, hoću veliki džinovski sladoled. Džinovski? Okej. Izvolite. Wow, ovo je ogromno! Da. Jako je težak. Ovo je sjajno! Uživat ću u njemu. To je 25 dinara. Samo to? Da. Okej, hvala, uživajte. Ćao. Zdravo. Hvala, čao. Ćao, čao. Zdravo! Ispao mi je sladoled, mogu li da dobijem novi, molim vas? O ne, to je bio poslednji. Ali mogu vam dati neki od ovih ukusa. Koji bi želeli? Sve ukuse, molim vas. Okej. Dakle, ovo je jagoda. Pa kako vam je ispao sladoled uopšte? Pa, šetala sam i... onda sam... mislim da sam išla prebrzo i ispao mi je. O ne, morate biti pažljivi. I grožđe. Izvolite. Hvala. Trešte na vrhu. Hvala. Nema na čemu, uživajte. I izvolite. Nećete mi naplatiti? Ne, neću. Stvarno? Stvarno. Hvala. Nema na čemu. Ćao. Ćao. Šta? Činovske sladile do bazenu. Hajde. Ha, imam te. Činovske sladile. Oda! Ukusni sladoled! Šta? On ima suv sladoled! Hej, to je moj sladoled! Ovde pronaći. Gde je otišao? Samo želim svoj sladoled. Ja sam ga ispustila u baze. A to je njen sladoled. Možda bi trebalo da ga vratim, jer pripada meni. Pripada njoj. Ja sam ga samo pronašao. Uradit ću pravu stvar i vratit ću je. Zdravo. Ćao! Čuo sam da ti ispao ovaj sladoled u bazen. I on pripada tebi, tako da ti ga vraćam. Varno? Aha. Hvala. Nema na čemu. Ti možeš da dobiješ moj sladoled, još ga nisam jela. Wow, hvala ti. Rovnice, jabuka, jagoda. Ćao narode, nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, pretplatite se i šerujte. Ćao!
društvo, park je bio jako zabavan. Da, jeste. Da li hoćete društvo da uzmemo sladoled iz bakine prodavnice? Da! Da! Okej, hajdemo. Eno je! Sačekajte, pogledajte desno, levo, desno, levo i onda opet. Okej, bravo Heidi. Hajde idemo. Eto ga. Idemo društvo. Da, sladoled! Da! Zaleđene poslastice i sladoled. Ćao, majmune! A gde je baka? Da, gde je? O, okej, mislim da ćemo svi uzeti ovaj ovde sladoled. Preukusan je. Da! Da, da, svi želimo tri sladoleda. Hvala. Tako sam uzbuđen. Ja. Da će mi prijatan majmun. Da. O, da. O, okej. Biće sigurno ukusno. Hvala. Hvala. Koliko košta? O, 1000 dinara! U redu je, ja ću platiti. Okej, ćao! Ćao! Vidimo se! Hajde da jedemo sladoled! Da! Okej, jedva čekam da jedem sladoled. U redu? Banana! Šta? Ali nisam naručila banane. Jutro sam ih pojela. Da, to je zdravo. Ali htela sam sladoled kao poslasticu. Okej, Zidane, da vidimo tvoje. Šta je ovo? O, banana! Šta? Oh, ali jutro smo jeli banane. Zašto bi nam ih majmun opet dao kad smo tražili sladoled? Možda je moje bolje. Možda. Nadam se. Ne! Šta? Banana! O, ima još nešto. Znam da je banana jako zdrava, ali htjela sam sladoled. Osjetim još nešto. Još jedna banana! Nešto mi je sumnjivo u vezi onog majmuna. Da, želim da tražim nazad novac. Da je nešto sumnjivo. Da. Želim da uzmem pravi sladoled. Okej, idemo da tražimo nazad novac. Da. Kuc, kuc. Kuc, kuc. Ćao, majmune. Baka. Baka. Zdravo, deco. Zdravo. Ćao, bako. Mislila sam da je ovde majmun. Da, dao nam je banane umjesto sladoleda. Da, a želeli smo sladoled. Da. Želimo naš novac nazad. Ne, ne, ovde nema majmuna. Ovo je moja prodavnica. Mora da je u pitanju vaša mašta. Šta? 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 Ali ovde je bio majmun i dao nam je banane za sladoleda. Želimo naš novac nazad. Da. Ne, ne, neću vam vratiti novac, ali mogu vam dati sladoled. Ali želim da prvo pojedete svoje banane. Zdrava hrana uvek prvo. Razumeli? Obećajte mi da ćete jesti banane i zdravu hranu. Obećavamo. Da. Jel obećavaš? Da. A ti? Da. Dobro. Okej, idem sada po vaš sladoled. Ovo je za tebe. Za mene? Za tvoju sestru. Izvoli. Ovo je za tebe. Mene? Hvala. Ovo je za tebe, mladi gospodine. Hvala. Okej, deco, uživajte. Ćao. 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 Uvek se zdravo hranite. Naravno. Uvek jedite prvo zdravu hranu.
Oh, no! Prevarila sam ih! Okej, ko će prvi? Ja! Okej! Nije hladan! Ja, sladoled! Wow! Ovo je Oreo sladoled! Ovaj Oreo sladoled izgleda preukusno. Hajde ti! Evo ga! Smarties! Obožam Smarties! Ovo je Smarties sladoled u kornetu. Ok, sad ja. O, šta sam ja dobila? Vi ste dobili Smarties i Oreo. A ja? KitKat! KitKat sladoled izgleda baš preukusno. Obožavam KitKat sladoled. Čekajte, ali društvo, pišite u komentarima da li je tamo stvarno bio Majo. Da. Da, ja mislim da jeste. Da, i također da, pišite u komentarima koji vam je najbolji sladoled. KitKat, Smarties i Oreo. Pišite u komentarima. Ćao! Ne zaboravite da lajkujete. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. Ja mi imamo sve vrste sladoleda. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. Sladoled. Moram uzeti malo. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. Ej, sladoled. O! Zdravo, kako vam mogu pomoći? Da li mogu da dobijem najveći sladoled koji imate? O, želite najveći sladoled koji imam? Pa naravno, sve što poželite. Aha, ovo je najveći sladoled koji imamo, baš je težak. O. Wow! Stvarno je velik, jel da? To bi bilo 1000 dinara. Molim? 1000 dinara. 1000 dinara? Da! Vidite koliki je. Čekaj! Čekaj, šta? Hej, vrati se nazad! Hej, vrati se! Hej, vrati se! Policajče, policajče, probudi se! Da? Ovaj čovjek je ukrao moj sladoled! O ne, uhvatit ću ga! Okej, požurite! Moj sladoled! I ja ću isto da ga jurim! Ej, vrati se! Oni, gde su otišli? Oni! Gde su otišli? Gde su otišli? O, o, eno ga policajc tamo! Policajče, gde je? O, policajče! Mislim da je lopov tamo u onoj kući. Prati me. Okej. O, izgleda da nikog nema ovde. Pretpostavljam da ćemo da odemo. Da, hajde, idemo, policajče. Ha, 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 ha. Nisu ovde. Da, vreme da odem. Uživat ću u ovom sladoledu. Ovo je tako dobro. O, ne, moj sladoled, moram da ga uhvatim. Moj si,
Moj sladoled! Uhvati ga! Sladoled! Ne! Uhvati ga, uhvati ga! Razumeš, uhvati ga! O, imam ga, imam ga, imam ga! O, no! Imam ga, imam ga! O, da, uhvatila sam ga! Uhvatila sam sladoled! Uhvatila sam sladoled! Jej! Svaka čast! Narode, odlični ste! A ti, gospodine, ideš sa mnom! Ne smeš da uzimaš tuđe stvari, koje nisu tvoje. Okej. Uvek moraš da platiš nešto što nije tvoje. Okej, u redu, shvatam sada. Nikada više neću uzeti nešto tuđe. Svaka čast. Ćao, narode, nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki lajk i pretplatite se. Ćao, narode. I nikada nemojte da uzimate nešto što nije vaše. Čekaj.